U toku je 19. Međunarodni folklorni festival u Pirotu. U razgovoru sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem, učesnici festivala razmenili su mišljenja. Vasić je poželao učesnicima festivala iz Meksika, Urugvaja, Poljske, Turske i Bugarske lep boravak u Pirotu. Značaj Međunarodnog folklornog festivala je višestruk, ističe Vasić. Do sada smo imali 31 zemlju širom sveta, bukvalno, i drago nam je zbog toga. Ove godine takođe imamo zemlje iz svih krajeva sveta. Još jednom vam hvala što ste došli u Pirot. Razumeo sam da su mnogi od vas već bili na nekim bazenima otvorenim, da učestvujete u raftingu, da ste malo upoznali i Pirot, to mi je veoma drago i nadam se da ćete uživati u našem gradu. Ono što svi učesnici ovogodišnjeg festivala ističu, a nekima je dolazak u Pirot i prvi međunarodni nastup u Evropi, da smo dobri domaćini. Divni ste domaćini i gostoljubivi. Divan vam je grad, miran, zaista se nadamo da ćemo se vratiti sledeće godine. Zaista smo iznenađeni vašim gradom. Iako mali, Pirot ima sve što je potrebno i svi su ljubazni, zaista smo prijatno iznenađeni. Domaćini su sjajni. Vi ste izvanredni domaćini, sve što radite, radite iz srca. Mi često putujemo, godišnje učestvujemo na bar desetak festivala. Ovaj je ispunio sva naša očekivanja. Mi se zaista osjećamo kao kod kuće, svi su ljubazni. Neverovatno je koliko znaju o Meksiku. Zaista se nismo ovome nadali. Bio sam i na drugim festivalima, ali ovaj će nam ostati u sećanju. Međunarodni folklorni festival traje do 10. augusta. Koliko je kompleksna organizacija ovakvog festivala potvrđuje podatak da po odlasku gostiju kreću pripreme za naredno međunarodno folklorno druženje u Pirotu.